se u 23. bloku, odakle je 2012. godine i krenuo prvi turnir pod nazivom Trojka bloka, zato se i zove turnir Trojka bloka. Mi smo planirali da bude ovo jedan turnir godišnje, ali evo, nakon 5 godina turnir se raširio po celoj Srbiji. Ove godine turnir će biti na preko 40 lokacija širom Srbije, Republike Srpske, Evrope i Amerike. Trudimo se da prikupimo sredstva kako bi pomogli pre svega socijalno ugroženim porodicama sa 4, 5 i više dece širom Srbije i srpskih zemalja. Hvala ljudima koji nas prate već godinama na turnirima, hvala ljudima koji nas finansijski pomažu. Cilj pre svega ove manifestacije da se mi ovdje družimo, dobra zabava, muzika i na kraju da pomognemo onima kojima je to najpotrebnije. Je loš dan, gore je glava, iznad svega čast. Koji uvek gazdo daske, pale su maske, neću urbano, ja sam Ljakse. U nama teče krv, kraj me ljute, nikom nije noćas kao meni, rokom šljive žute. Ne brini ulice, još sam onaj stari, ne brini familijo, bit ćemo još jači. Ne brini Boško, još sam brat tvoj, brate moj. A treća armija se podigla iz Prištine, iako treba zemlju branit ćemo do veka. Ma pusti šiptare, ne bojimo se oveka. Tike, tike, tačke, nemo više vračke. Tike, tike, tačke, nemo više vračke. Neko me gađa sa vračke, neko me gađa sa kamenom, a ja ću njega sa ramenom. Ova trojka danas je bila predivna, bilo je dosta ljudi, lep dan. Zvezda je pekla, bilo je dosta šutera, jedna jako pozitivna atmosfera na ovaj današnji dan, 29.5. Hvala svim učesnicima koji su se odazvali i uveličali ovaj dan na Novom Beogradu. Vidimo se u sledećem turniru. Do sledećeg turnira, svi pozdravi, ćao!